sabia jadno. Pare nama. Više nije bilo kuda. Nakon par dan, jedne pirula, rakije na zub, i što sve nisam prova, skupi sam hrabrost i išao do nje. Kad mi došao red i kad je sestra rekla, još sam se mislio ću li u list ili ne. Ko te vi? Ko te? Ja čekam doktora Nikića i opalu pluća. Mama, ko te vi? To je ono lepo. Ko čekaš? Liparo Culina. Teta. A ja sam tam ginekologa pa mi kaknu. Ajde, ajde, idemo, idemo, ajde. Duboko udahni i ulezi unutra. Lipo me dočekaju. Pa nismo vas vidjeli odavna. Jadno odavna. Sedite. Sedim ja. Više ležim. Lipo je. Ma koji je ovo brak? Ovi sit je just za moju škinu. Eta mi je ovaki ugljivni brak. Pogledam okolo same sprave, meso roboti, pa razne pincete, ćukarini, korači, svrbljara, špet, usince, bušence, maličete, sa sve mi je to još bilo interesantno. A onda se odjedan put upali reflektor. Majko, možete! Doktorice! Tu sam! Ravno meni oči, zavišti me ciljega. Uspij sam još zasrit. Lice do malo prije tako fine, izvinjate zubarice. Sad joj već maska priko usti rukavice na rukama. Za čas je za mene postala žena opasnih namjera. Ti nipas ja, majko! To je za mene bigovor mršnje. Odmah sam subali još dublje na sic. Pokucao sinu. Opa, nito džunke, ala nija! Odavna nisam vidjela ovako groblje. Pogledajte, sestro! A ja ne vidim to ne. Zavađenje! A što si mi zavadjenje, što? Treba izladit prvo bateriju. Sestro, zavadjenje piši! Dvojka, trojka i šestorka. Sve ostalo za popravak. Sve. Slušao sam što govori ti mrski glas. Mrži čak i od vesne pusit. Otvori to džunke, a da mi ja još ti jedan put govorim. Dobro mi je prekavala neku cjevčicu u usta. Matao si sivač za slinu i kustila što mi je još pila. Misli sam se, ma što sam uopće došao? Soma sam ostao tako razrugačena, milost i nemilost. Tom čudovištu, iznad mene, tom monstrumu, toj genocidnoj Hrvatici, smišlju, da li uteći dok je još najte. Hoćemo vi hrabri ili ćemo jednu malu lokalnu? Ne znam. Može, može. Može, može. Ali pojde. Sam se kao zatrpeć, ali pojde da mi dodi jednu inekciju. Soma, petali su mi inekciju. Onda su nigdje nestale, makle su se. Brzo mi odrveni pol glave. Peške na bubru i obisu se. Ko je domna? Danija!
nimic, nego dođe se te ode na musura. A išao je u sklerozi. Više ne zahodi. Onda su se vratile i tad je počeo horor. Monstrum je pokazao svoje pravo lice. Svu svoju svirepost montira jedan svojih uređaja i bez imalo milosti poče bužat po meni uz nesnosnu zuku brusilice. Ali že nije bilo kamo. Pitali se me, jel me boli? Čuo sam ti glas od one neartikulirano govori, jer oni više znaš je li boli ili ne boli. Oni više opće možeš ti govoriti. U niko doma življavanje došlo do vrhunca. Zabrlo me do možjane. Pa opet. Valjda me tak ne uživac. Od davna sam zatvorio oči, ja taj nemoćan s nogama pritiš ni uništo, više ni ne sedi, ni ne leži, više sam zlomio. Ako me još jedan put takvi uživac, ili ću umrit, ili ću zgubi živce. Srđa, monstrum je prema više čačkovat. Učinio neku pastu i poče inkartavat. Život mi se lagano poče vraća na misto. Poče sam pomalo mica s prstima od nota. Pa na gore slunku se odveza. Je, lakše mi je. Providi sam sa strahom jedno oko. Genocidna je skidala pomalo rukavice i masku. Dobro sam. Lice joj je poprimalo slike pančevske oblike. Opet je postala dobročudna minjata zvarica. Za properito čunke malo! A kakvi su onda drugi kad sam ja super, mislim ja. Kod te usta sa samletu se poskugam po vrcima i pravi. Kad se odlučim za vadi, pa dođi ponovo. Ko ću dođi odmah sutra ujutro.